Pozdrav ljudi, ja sam Aleksandar Sazar iz Gaming kanala, dobrodošli u još jednu epizodu igre Brawl Stars u kojoj otvaramo kutije našim Spartancima. A pre nego što krenemo sa otvaranjem kutija, želio bih da se zahvalim ljudima koji su me zapratili na Instagramu i YouTubeu. Također zapratite me na Instagramu, toku je nagradna igra u kojoj možete osvojiti sad na 9000 followera, treba vam još možda 200 followera do 9000, možete osvojiti nešto u vrednosti od 10 evra, da li za Fortnite ili Brawl Stars, nema veze, da li je special offer ili gameovi, nema veze. Uglavnom me zapratite na Instagramu, imate post, znači giveaway piše, ispratite šta treba se uradi i učestvujete u giveawayu. I to je to, idemo na otvaranje kutija. Ljudi, na redu je kolega YouTuber Sini27, na Instagramu Sini27 razmak donja crta jt. Njegov link YouTube-a imate također u opisu videa. Sini nam je spremio 2 biga i 52 brawl boxa, ima 25 od 29 naravno. Fali mu samo Bibi, Spike, Crow i Sandy. Tako da ono, i šanse su very slim, ali vidjet ćemo. Da li nešto možemo dobiti? U čovječe, 96 tiketa, mogao si igrati na Robo Rumble. Uzeo bi... A, preko 20 kutija si dobro. Jemića. Boga mi. Nešto nisam optimističan, ali vidjet ćemo. Kad se zna šta nosi dan, a šta nosi noć. Majko. A barem onaj star power da dobijemo. Ako ništa. O, zato token dubleri bre, lete. Male šanse. Znači ono, gledao sam. Pazio. 0.07. Kao da ih i nema, brate. Predobio sedmicu na lotove. Kad sam i rekao. Kad sam mi rekao, brate, ja ne verujem. Ono, izbaksuziram sam sebe, u stvari... Bibika! Imamo još 11 boksova. Dobro, sad. Pitali smo nešto izvukli. Ja sam nadao Legendariju, bilo bi bolje. Da leđi u klipu, ali bit će samo jedan od prilike. I Star Power za Taru! Odlično, odlično. Ja sam happy. Znači, brawler i star power, kud ćeš bolje? Kud ćeš bolje, bri? Tri gemića i posljednji boks. Dobro. Ne veze, uglavnom, sinija brata smo izvukli. Te je taj star power, e Bibi, i star power za Taricu. Evo ga. Tako da, hvala Siniju, kao što sam rekao, link od njegovog YouTube-a imate u opisu, a mi idemo dalje.
Na redu je brat Spartanac X Mile na Instagramu Miladinovic M. Brat je spremio 2 biga, 42 brawl boxa i imamo jedan mega box da kupimo za star. Ne. Brat ima 23 od 29 brawlera, naravno vi volite mene da mučite da vam izvlačim sve ove najteže BB Genie i naravno 4 Legia, znači ovo ako dobijem, alal mi ve. Pa da krenemo, ljudi moji. Brawl boxiće. Zaista je volio da zvučem nešto, ali znate sami kakve su šanse. Pom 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 odlično, odlično. Kupi još kutija. Nego, super sele. Jema, nisam mislio na to, mislio sam nekog brolera, ni tikete. Nećemo ni tikete, hoćemo brolera. Alo. Brolera. Da li je moguće? U crko za bod Aleksa. Rekao, da li je moguće? I prizvao sam Genija. 3 od 3 Mythic Brawlers. GG, brate moj, čestitam. Svaka čast. Baš sam happy, idemo dalje. Joj, što volim kad izvučem brawlera. Idemo dalje. Joj, što volim što sam došao. Oho, 3. Ko će ovi gemovi, brate, mili? Da evo, sezona gemova, idemo na Big! A Big kaže... 200 token doublera, odlično! Ovo imamo token doublera... Koliko hoće! Manjili... Uhuhuhu, da... Nema šani, ali... Dobili smo dozvolu za jedan mega box da kupimo. Kupujem jedan mega box i jedan od mega jedan mega box kaže ništa. No dobro. Umro. No dobro, mislim, kako kažu, bolje išta nego ništa, ali šta reći. X Mile, čestam, brate moj, na ovom brawleru, ljudi, a mi, ok, sami idemo dalje. Na redu je brat Spartanac Vule, na Instagramu Vuk Gomer, Čići Donjecota 08. Brat nam je pripremio 5 bigova, 87 brawl boxa, imamo u Trophy Roadu big box, malo power coina. A brat ima 19 od 29 brawlera, tako da, to je fair šansa ćemo nešto dobiti, s obzirom na broj kutija. Ajde, imamo prvo free, ima... Ono. Čisto da tarasimo, zaboravimo posle i da se bacimo na posao. Da imamo šta ću, 3 gema odmah, može brate, može. Sandy i Spike hoću, znači ne zanima me ništa. Sandy i Spike, ih nikad izvukao. To hoću izvukati, 3 gema, dobro. Best token doublera, odlično. Mrš.
Mrš. Mrš. Mrš. Mrš. Daj bre neki bonus. Ulje, bezobrazan. Bezobrazan, ovaj je super selu. Dobro, ne mora bonus. Ne mora bonus, ali mora leći. Znači, mora leći. Ako ništa od bonusa. Razumijete? Da vidimo... Alo? Znaš ako ćemo, ajmo, sad kad uđemo 50, pa na svakih 10 idemo big box. I tamo 10 brawl, 1 big. 10 brawl, 1 big. Ono, isto malo. Dobro, idemo jedan bigić. Trigemić. Nastavljamo sa brolić. Ajde, brat. To si smor. Baci jedan brolera. Baci jedan brolera. Bravo. Jednog brolera. Dva, četiri. Jedan. I big box. Šta je bre ovo? Ajde bre. Davaj, davaj. Tri gema? Šta je s ovim gemovima, čovječe? Dobro. 200 kandalera, odlično. Prije ćemo zakupiti nove bokse. Dobro, 3 gema, what the fuck. 200 token dabera, idemo, znači zakupimo 1000, ne mora da kupuje, lol. 200 token dabera, what the fuck. Dobro. Pa sam prešao. Kao. Tamo. Daj, brate, što me mrziš toliko? Znači, ono kad neće, ono neće, brate, mili. 5 gemova. Ne treba mi gemovi, treba mi brawler mrtvi, razumeš? Au. 8 gemova. 36 gemova. Lel. Dobro, na bigić. I dobro. Moguće neće ni jedan brodar izađe, brate mi. Koliki baksus moraš da budeš? Ajde, da ima dva, znači... Da ima... 25 od 29, ima 19 od 29, brate, mili, neće ti zađe, brole. Zanemarite sve što sam rekao. Idemo dalje. Franky, dobrodošao u porodicu. Welcome to the family. I big box. Malo trophy road, ček duramo u Franka. Dobre. Malo golda, a big box, naravno neće dobiti ništa, kao što sam rekao, no dobro, 3 gema. I opet Frenkić, i to je, to je. Znači ljudi, ako ćemo da obradujemo brata, select. Znači, Frank, 23 tiketa, 47 gemova, golda nisam da koliko smo imali, tako da GG za brata Vuleta. Hvala na kutima, brate, čestitam na Frenku i idemo dalje. I Spartanci moji, to je to što se tiče ove epizode otvaranje kutija. Nadam se da ste uživali u otvaranju.
Ako vam se video svidio, obavezno dajte like, subscribe, to zvonce, obavezno sljedeći put kad izbacimo klip. Šerujte ovo na vašim socijalnim mrežama, Instagramu, Facebooku, da drugi vide, pošto YouTube zezza sa notifikacijama. Zapratite nam na Instagramu povodom giveaway-a. Vidimo se u sljedećoj epizodi, volim vas, Azaros, ćao!